jeste da je jedna vrsta poziva radnicima iz Pirotskog okruga, jer ovde računamo ne samo na Pirot, nego i na susedne opštine, da se jave, mogu da nađu zapošljenje. Ono što je veoma bitno, ja sam razgovarao sa radnicima, nadam se su zaista bili iskreni, a neke poznajem dugo, pa verujem da su bili iskreni. Neki su mi rekli da su uslovi u kojima sada rade, a promenili su nekoliko fabrika, najbolji do sada, dakle i po uslovima i po zaradi, što je naravno najbitnije, a videli ste da su zaista uslovi dobri, da je radni prostor dobar. Ovde je dosta investirano i u objekte same, kao što to vidite, i unutrašnjost objekta, i spoljašnjost, i fasada, i stolarija. Ima naravno još puno da se radi, ali ja sam zaista zadovoljan da za par meseci, za svega 4-5 meseci imamo ovakav napredak u gradu. Mogli smo da vidimo, a po Safetovim instrukcijama nije za javnost, ne smemo da kažemo da se šiju bukvalno najveći modni brendovi u svetu, najskuplji modni brendovi. Ja sam izbrojao da na jednoj jakni radi 10 kontrolora, dakle 10 kontrolora u završnoj fazi radi na jednoj jakni, ali to je manje bitno za javnost. Ono što je najbitnije je da ovde radi, kao što sam rekao, 270 ljudi, da ima potrebe za još minimum 100 ljudi do kraja godine, a čuo sam u najavama još 100 naredne godine. Cilj je da dođu preko 550 ljudi. Ovde je neka vrsta renesanse tekstilnog sektora. Tekstilni sektor je zaista poznat u Pirotu i u jednom trenutku je pretila opasnost da nemamo veću fabriku koja se bavi tekstilom. Tako da je Safet vrlo dobrodošao u naš grad. Čujem i od njega da se dobro snašao, da je zadovoljan radnom snagom, da je dobar kvalitet i dakle veliko zadovoljstvo nas iz gradske uprave da je ovaj projekat evo par meseci posle toga napredovao po svim pitanjima. I još jedan poziv ljudima iz čitavog okruga, kažem, ne naslanjamo se samo na Pirotski okrug, da se jave jer je potrebna radna snaga i neka probaju. Ono što je najbitnije, da ponovim, što su ljudi zadovoljni i ja se nadam da će zaista se ostvariti cilj da ovde bude blizu 600 radnika. Takođe je veoma bitno da je skoro 90% manje ili više ženska radna snaga, dakle mi imamo potrebe da upošljavamo žensku radnu snagu. Žene u Pirotu imaju, ali ne tako puno mogućnosti kao muškarci, ovo je jedna mogućnost više za njih.